Mislim da nije lijepo odustati, pogotovo kad to ne ide uz tvoje ja, pogotovo kad tvoje ja postane stvarno ja. Nije lijepo odustati kad je teško i nije dobro odustati ni kad je lako, jer najlakše je odustati. Trebalo bi pronaći pravu mjeru i odustajati na vrijeme, na pravom mjestu, sa pravim ljudima, zbog pravih ljudi. Sada svi očekuju, barem ovi što slušaju, neće vas biti puno da ja kažem da odustajem i da navedem razloge. Vjerovatno mislite da sam suviše tragičan i da bi mogli razlozi da navedu mene. Moje sutra, moje danas i juče je potpuno isto. Kao jaje, jajetu, to je jedna floskula. To sam ja, kliše, fraza, uguran u moje centimetre, opterećen granicama, pravilima, principima koje neću da zgazim. A znam da ću izgaziti opet, samo ovog puta neću kažnjavati sebe jer nemam više pravo. Ovo srce je bilo sebično, voljelo sebe više nego druge i u ogledalu tražilo opravdanja. Ovo srce nije ni voljelo kako treba i da jeste, zar bi sve bilo ovako? Ovo srce je voljelo samo sebe i tražilo previše od drugih, a ovo srce je na kraju izdalo sve. Sebe, one koje je mislilo da voli, ovo srce je kupovalo alibi i ovo srce je rezalo sebe da bi plakalo. Ovo srce nije nikada bilo pravo. Ovo srce izgubilo skoro sve bitke, a ovo srce je moje. Ovo srce, ova duša ne zna za veliku pobjedu i ovakvu dušu je najlakše gledati sa strane. Ovu dušu je lako pročitati, ova duša je tražila razloge, ova duša je mogla da pruži, ova duša nije htjela. Ova duša je moja. Ovaj um je težak, ovaj um je previše mračan, ovaj um je nekad štetan. Ovom umu ne treba zdrava sredina, ovom umu ne treba okolina, ovaj um je moj, ovo tijelo je moje, pravila, principi, norme, sve što je bilo kao moje nije više. Sve je nekako kremirano, a pepeo je rasut i pomiješan i promiješan i nestao je taj prah i sve što sam do sada kao bio je samo bila loša parodija života. Mislio sam da je moje, a toliko je moje da nikad nisam primijetio tu odvratnu i sebičnu stranu mojeg. Moje nekako više ne postoji. To ja je strašno smiješno, kao ulupano ja je za praznik, za oči štipa, to moje ja. Grize, sve oko mene, to moje. Neko pametan, jako pametan, rekao je da se raduje novim početcima i kupio me za sva vremena pričom o poljupcima i jutrima. Mene lako kupiti jer se bojim, jer sam svjestan da sam mali, tako daleko od svega, nigdje blizu, a moje noći su kratke. Dugi su mi dani, statusi su uglavnom usamljeni, dugi i napadni, očekivajući, patetični, jako single, pretrpani. Moj život je mono, a samo je moja muzika stereo. Moja, mislim da nema više. Nema više ni tačaka, nema ni pitanja, ni odgovora, nema pravila. Loše sam volio. Kapiran, sebično i bez karaktera i stila, moje odvaranja su bespomoćne i beznadežna, moji stavovi nisu stavovi, moji snovi su magla. Moje slike su čudne, mutne. Jedino smijem da kažem, bila si prava. To moje ja koje je prepoznalo da ću da ostavim sve i da napustim, otišlo je. Sve je tu, sve piše, izbrisala sam se u nadi da ću se probuditi bez floskula, klišeja, fraza, prikaza, šema, gluvih tonova. Izvinjavam se svim tim slatkim ranama na srcu, svim poljupcima koji se nijesu desili, zamišljenim uzdasima, odglumljenim izdasima, očekivanom. Izvinjavam se sebi, izvinjavam se tebi. Noćas ću malo da odustanem. Od onog najvećeg dijela, od ovog trenutka je sve moguće, od ovog trenutka ću da se izbrišem i da odem. Neću dugo, bit ću tu iza ćoška, ali ide malo da vidim kako je kad nema što tvoje, moje.